Dobar dan, ja sam Mana i dobrodošli u emisiju TV Sonja. Dobar dan, moje ime je Slaviša, a ovo je najvažnije vesti za oktobar 2020. godine. Tradicionalna manifestacija pesnička štafeta ove godine zbog epidemije koronavirusa nije se održala na proleće nego krajem septembra. Svojim pesmama učestvovali su mnogi naši učenici. Završna svečanost održana je u Zrenjaninskoj biblioteci. Na njoj su dodeljene nagrade najuspešnijim učenicima. Ove godine pristiglo je 412 radova, a za svoje pesme nagrađeno 12 učenika nižih i viših razreda osnovnih škola. Među nagrađenima je i naš Vuk Petović, učenik trećeg 1 razreda, koji je osvojio 3. mesto. Sve čestitke Vuku. Će se i Vuk jednoga dana proslaviti kao naš nastavnik istorije Robert Takarić, koji je trenutno najtraženiji pisac za mlade u Srbiji. Ovih dana izlazi njegova nova knjiga Upomoć, izgleda sam se zaljubila. Njegove knjige su doživele veliki uspeh i van granica naše zemlje, a i u našoj školi se rado čitaju. Kako smo ove godine obeležili Dečju nedelju, reći će nam Filip. Október első hete minden évben a gyermekhét jegyében zajlik. A megosztott öröm kétszeres öröm, ez lett a mottója az idei gyermekhétnek, amely az idén a koronavírus járványra való tekintettel iskolánkban más módon valósult meg, mint az előző évek során. Október 9-én péntek volt az a nap, amikor diákjaink szórakoztató jellegű csapatjátékokkal emlékeztek meg az immár hagyományos gyermekhétről. Voltak aktiviti jellegű, valamint ügyességi játékok is, amelyeket Kostics Ildikó iskolapszichológus vezette le. Dečja nedelja je vrijeme da se podsjetimo dečjih prava. Naš reporter Marko je na terenu. Dečja nedelja je prilika da se prisjetimo svih dečjih prava. Šta ti dečja prava znaš? Da imam pravo da se igram, da budem dete i da za dečju nedelju ne moram da radim domaći. Hvala. Koja ti dečja prava znaš? Pa da učenici ne znam da uče. Koja ti dečja prava znaš? Ja znam dečje pravo da se deca igraju i da ih niko ne zlostavlja. Hvala. Koja ti dečja prava znaš? Da idemo u školu. Hvala. Dečja prava znaš? Imam pravo da me niko ne zlostavlja. Hvala. Eto, dragi gledalci, čuli smo šta deca znaju o dečjim pravima, a da li znaju šta su im obaveze? Obeležili smo Evropski dan jezika. Koliko vredi znati jezike, svakako dokazuje naše okruženje. U našoj školi govorimo srpski, mađarski, engleski i nemački. Učenici iz izdvojenog odeljenja u Mihajlovu uče mađarskom nastavnom jeziku, ali vežbaju srpski uz nastavnicu Valentinu Lać. Vidu tartalja, kako kornjače uče. Mala kornjača zaspi čim u razred dođe. Poslije toga minutne prođe, a druga mala kornjača zaspi također. I treća, i četvrta, i za njom peta, i posljednja šesta. Za toliko malih kornjača u razredu ima mjesta. Tako poslije kratkog vremena svi učenici spavaju punoj tišini. A učiteljica ne zna šta da čini. Ona je mudra.
Zato ništa ne pokušava. Žmuri neko vreme, a onda i sama se uspava. Posle kada se svi probude, čas se završava. Pogledajmo još jedan prilog iz Mihajlova, koji su pripremili naši drugari iz 5.3. A Szentmihályi 5. osztályos diákok október 29-én nem mindennapi liturgikus gyakorlaton vehettek részt. Bomle Olgica zenetanárnővel ugyanis gesztenyéből, valamint apró gallyakból hangjegyeket készítettek. Nagyon élveztük ezt a különleges tevékenységet. Bogaćen jednosmenski rad je i ove godine zaživeo u našoj školi. Svakog utorka i četvrtka posle 5. časa održavaju se aktivnosti za učenike iz nemačkog jezika. Tu se učenici upoznavaju sa osnovama nemačkog jezika preko različitih igara, zadataka, brojalica i ukrštenica, a ujedno mogu i da ispoje svoju kreativnost i maštovitost. Aktivnosti vodi nastavnica nemačkog jezika Otilije Kadar. Najnovije vesti i sporta. Ponosni smo na našeg učenika Lorenta Nađ-Bakoša, koji je osvojio drugo mesto na državnom prvenstvu u rvanju, koji je održan u Kanjiži. Osim što je sjajan rvač u slobodno vrijeme, Lorent je odličan učenik i dobar drug. Putuje iz Lukinog sela u Zrenjanin i po 2 puta dnevno, ali to mu nije prepreka da postigne sve. Bravo! Uživajte u radovima naših drugara iz vrtića u Lukinom selu. To bi bilo sve za oktobar 2020. Gledajte nas ponovno i sledećim mesecima. Pozdravljaju vas Ana i Slaviša. Prijatno i doviđenja.